trebamo imati u vidu i kako se zovu tvrtkovi otac i stric. Oni se zovu Stefan i Vladislav. Da. To jasno se pokazuje u gde je zagledan Bosanski dvor. U šta je zagledan Bosanski dvor? Nije on zagledan u Budim, nije on zagledan u Rim, nije on zagledan u Mletke. Tako je. On je zagledan u srpsku zemlju, u Rašku. On je zagledan u Nemanjički dvor i o, on je zagledan u svoje praroditelje sa te strane. I dvostruka kruna. I dvostruka kruna koja je vrlo ovako jedan specifičan uh, ja ne znam drugog vladara u Evropi Koji se kruni sa dvostrukom krunom. Da. Uh, njegova titula je interesantna On je kralj Srba i Bosne. Bosne kao geografske odrednice i Srba kao etničke odrednice. Tako. Uh, moramo da shvatimo da je Bosna nastala pre svega kao geografski pojam. U ovoj epizodi govorit ćemo o tvrtku prvom Kotromaniću, Banu i kralju Bosne. Bosna kao pojam spominje se prvi put u delu Konstantina VII. porfirogenita, vizantijskog cara, koji je napisao delo o upravljanju carstvom za svog sina Romana kao uputstvo za upravljanje i tu spominje Bosnu kao zemljicu koja je skopčana sa Raškom i Bosna i Raška čine Srbiju. A sam prostor današnje Bosne ili njenog dela spominje se prvi put u devetom veku u Einhardovom delu. Einhard je bio biograf cara Karla, franačkog cara, gde on govori da Srbi naseljavaju Dalmaciju, Tada je, u, u njegovom delu je Dalmacija bila mnogo širi pojam nego što uh, je to danas. To je ona rimska Dalmacija. Tako je, koja je obuhvatala i deo današnje Republike Srpske i ošte Bosne i Hercegovine. Tako da su to neki prvi pomeni ovog prostora i Bosna se nalazi, ovo što je spomenuo Konstantin Porfirogenit, u sastavu Srbije do 12. veka. Od tada počinje samostalna bosanska državnost, naravno država u, u, u srednjevekovnom smislu reči. Uh, ubrzo nakon toga prostor Hrvatske dolazi u podređeni položaj odnosno pod vlast Ugarske i time i Bosna biva pritisnuta sa te strane i postaje meta Ugarskih pretenzija i doći će vrlo brzo pod Ugarsku vrhovnu vlast. Ugarska i postavlja prvog bana, bana Borića to je prvi put da se ta titula spominje kao vladara Bosne i ta titula će biti u upotrebi narednih dva veka i Uh, tvrtko će takođe imati titulu bana. Da, interesantno je da jedna titula čije poreklo nije zapravo slovensko uh, bude titula jednog od vladara uh, Bosne kao države uh, čiji karakter u srednjem veku je isključivo srpski i vrlo interesantno je da to nije jedinstven slučaj. Titula kralja takođe je usvojena sa zapada, kasnije titula cara i titula despota. Prve i prave jedine slovenske titule su titula kneza Župana, velikog Župana i naravno onoga ko vodi vojsku Vojvode. Tako da, uh, interesantno je da su Sloveni prihvatali te strane titule za vladarske, uh, a uh, potiskući svoje izvorne uh, titule koje su imali kao uh, prvaci među slovenskim življima da to su tu bili uticaj i kakva kraljevska titula pogledu na Ugarsku i Bosna je bila dakle osim ove ove ugarske prevlasti i pod pritiskom Vizantije to je upravo sledeći period koji koji dolazi sukob Vizantije i Ugarske i Bosna koja je bila plen odnosno pasivno je to posmatrala i došla pod vrhovnu vlast Ugarske za vreme moćnog zapravo najmoćnijeg vizantijskog vladara, cara Manuela I. Komnina, 1180. godine on postavlja dobro poznatog bana Kulina. Uh, e, poznatan je po čuvenoj izreci od Kulina Bana i Dobrih dana i povelje Dubrovčanima i to ćemo svakako spomenuti ponovo i u priči o Banu Tvrtku jer on tu povelju potvrđuje i, i, i u svojoj saradnji sa Dubrovčanima nastavlja politiku Bana Kulina. Međutim, 1180. godine umire Manolo I Kovni, taj moćni vizantijski car, Ban Kulin je zbačen sa vlasti i na vlast nakon toga dolazi, dolaze, imamo neke vladare, Mateja Ninoslava recimo, njegove povelje su nam važne, tri sačuvane povelje u kojima on svoje podanike naziva Srbima. I polako uvodimo u priču i Stjepana I. Kotromanića, vladara čioj dinastiji pripada i tvrtko. Stjepan I. bio je oženjen Jelisavetom, Dragutinovom čerkom i ta veza sa dinastijom Nemanjića će tvrtku biti kasnije naravno mnogo važna. Stjepan I. Kotromanić je pogrešno procenio stranu koju je trebao da drži u Ugraskom ratu za, za Presto tako da je zbačan sa vlasti i tu se kao bosanski vladari e, dolaze šubići jedna hrvatska e, dinastija porodica koja je vladala nekih 20 godina Bosnom od 1302 do 1322 kada se e, vlast nad Bosnom vraća u ruke Kotromanića u pitanju je Stjepan II Kotromanić sin Stjepana I inače šubići i, i Kotromanići su bili u srodminskim ili ti rođačkim vezama i uh, ne, ne možemo to posmatrati kao što bi možda danas neko hteo da posmatra ovo su hrvati ovo su srbi Naravno, tako oni je. tu svi sarađuju tako oni su tu i i ratuju i mire se i i pomažu jedni drugim u nevolji to će se kasnije kroz tvrtkovu vladavinu jako lepo pokazati tako, tako da kotromanići koje inače zovemo tako teko od 19. veka Mada u nekim rodoslovima Se spominju i ranije Nisu sebe tako nazivali To je uh, plod kasnije historiografije I oni zapravo nisu sebe tako oslovljavali Kao što nemanjići sebe nisu tako, tako oslovljavali ne, uh, Prezimena nastaju dosta kasnije I ako bismo ovaj hteli da a, striktno vežemo neku porodicu za neki narod to ne bi bilo ni mudro a ne bi bilo ni istinito a, oni su se među sobom ženili udavali i nisu imali taj nacionalni pogled koji danas a, današnji ljudi imaju nego su to koristili u svojoj politici i svaka ta porodična veza je bila pravo blago. Tako je. I tvrtku će biti ta veza sa Šubićima takođe kasnije važna za diplomatske neke njegove poteze. Pa on će koristiti svoje i sa Šubićima i sa Nemanjićima najbolje što je mogao i najbolje što je umeo i pokazat će se da je jako dobro to umeo da radi. Uh, kad je trebalo on je koketirao sa uh, rimokatoličkom crkvom kada je to bilo važno on je pažnju posvećivao srpskoj pravoslavnoj crkvi a za opšte stanje u Bosni dozvoljavao je uh, bogumilima ili patarenima da uh, očuvaju svoje običaje i na neki način možemo slobodno reći da je Bosna uh, jedina prava verski tolerantna država u srednjovekovnoj Evropi Da, mogli smo kažemo nešto o crkvi Bosanskoj sad kada si je spomenuo. Ona je vrlo specifična, ali su uspeli da stvore organizaciju na prostoru Bosne i da jedno vrijeme budu jedina organizacija, crkvena organizacija koja je postala na tom prostoru. Tek kasnije osvajanjem Stjepana II. Kotromanića i njegovom širenju ka, ka Zahumlju se to menja i u sastav bosanske države dolaze i uh, pravoslavci, odnosno pripadnici pećke arhijepiskopije. Da, ali uh, interesantno je da Kotromaniće ne možemo svrstati ni u Rimo katoličku, ni u pravoslavnu, ni bogumilsku Tako porodicu. Je, da. Njih možemo presvrstati u neku oportunističku porodicu koja uh, shvata uh, kakav je trenutak I uh, onda se priklanja onoj struji koja je u tom trenutku igra najvažniju ulogu. U slučaju o, opasnosti od uh, nove krstaške vojene koju papa je pokreću na Bosnu, na šizmatike, na jeretike, gde se uh, uh, hrišćanska crkva najviše iskvarila po rečima papskih prelata, pa i samih papa, E, oni su u stanju da prihvaterimo katoličku crkvu i sizerenstvo pape e, u, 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 Konkretno i sizerenstvo mađarskog kralja Ali e, kada ta pasnost prolazi, oni se vrlo lako obreću Bogu milstvu Koje sve vreme štite e, Kada je tvrtko poželeo da se uzdigne u rang kralja, on se okreće srpskoj crkvi Uh, iako sedište Srpske crkve nije u njegovom uh, vlasništvu, da tako kažemo on se obreće jednom od važnih svetilišta Srpske pravoslavne crkve, manastiru Mileševi i tamo uh, uspeva da se kruniše za uh, kralja Srba i Bosne i na taj način uh, stavljajući taj uh, srpski element na prvo mesto jer je vrlo dobro mu je bilo jasno da, da je većina njegovih podanika su Srbi i da a, ne može da a, uzme kronu nekog drugog naroda koji nije imao tu kronu. Znači, nestankom dinastije Nemanjića, čiji on srodnik bio po svoje babi, a, on jednostavno smatra da je on kao blizak, krvni srodnik, a, a i pripadnik srpskog naroda, a, ima potpuno pravo da prisvoji tu, ili da je uzme za sebe, da bolje kažemo, kronu svojih praroditelja Save i Nemanje na čije se praroditeljstvo on i poziva. I to je vrlo interesantno. Postojala ta debata uh, gde je zapravo krunisan tvrtko. Da li, si, da li su to mile uh, u, u središtu Bosne, blizu uh, nekadašnje bosanske prestonice uh, Bobovca, ili je to uh, Ili je to ipak negde u Srbiji? Uh, on kaže da je došao u zemlju Rašku, zemlju praroditelja svojih, da se tamo kruniše, ali ne kaže direktno gde. U Žiču sigurno nije išao. Žiča nije pod njegovom vlašću, ona je tada pod vlašću kneza Stefana Lazara i pitanje je da li bi Lazar dozvolio to, iako su bili saveznici. E, uh, ono što se sigurno Iako je podržavao njegovo krunisanje i, prihvatio i prihvatio njegovu titulu. Tako je. Ali ipak pitanje je da li bi to obavljeno bilo u Žiči. Inače, Žiča već u to vreme nije sedište Srpske crkve. To je Pećka mm. -hmm. patrijaršija. Tako da, vrlo je moguće da je kult Svetog Save koji je bio ta, već u to vreme izuzetan. Uh, ne zaboravimo da Sveti Sava je najviše puta portretisan Nemanjić, 32 njegova portreta su nam sačuvana, znači on je Uh, slavna ličost toga doba, zapravo srpskog srednjeg veka i na neki način on je, slobodno možemo reći, najslavniji Srbi nikada. Jeste, mi ga zamišljamo kao jednog smernog monaha. U stvari, on je vodio uh, izuzetnu spoljnu politiku. Uh, sa Stefanom je uspeo da, da toliko dobro balansira u, u tim novostvorenim prilikama i situacijama nakon prvog pada Carigrada, uvažavajući i Nikeju i Epir i Ugarsku i tu, išao u toliko diplomatskih misija i kod Andrije drugog Ugarskog kralja i kod e, Bugarskog cara i jo, Epir, svetu Nikeju, zemlju. Svetu zemlju, tako i svuda je naješao na to pod Tako da i svi su ga i čak jedini ko ga nije volao i ko je njemu loše pisao bio je Ohridski arhijepiskop koji je govorio e, i pisao o njemu I to nam je začuvano Da njega ne može da prevari Da je on neko duhovno lice I slično kada ide sa tolikom pratnjom I nastupa kao što nastupava Bavi se političkim stvarima I tako dalje Tako da on je izuzetno važne Diplomatske stvari odradio za, za Srbiju u to vreme i bio velika podrška vladaru, velikom županu Stefanu, kasnije kralju Stefanu Prvovenčanom. Ovo što si ti rekao, vratilo bih se samo na kratko na, na što si ti rekao za Ugarsku i za te, te pritiske na Bosnu u vezi sa, Bos, sa crkvom bosanskom. To je bio jedan politički pritisak, znači ta neprestana opasnost koja je onako lepdela iznad glave bosanskih vladara jer kad god je Ugarska imala nameru da napadne iz nekog uglavnom političkog razloga Bosnu i bosanske banove ona je za to koristila izgovor da napada i da hoće da uništi jeretike i tako dalje znači to je bio jedan, jedan jedna stalna pretnja, a opet crkva Bosanska E, iako vrlo stroga u svojim učenjima i e, iako je propovedala to potpuno odricanje od svega materijalnog. Zapravo oni su smatrali da materijalni svet je delo Sotone, oni su za to dualističko učenje gde je duša čovekova nematerijalna i ona je delo Boga, a sve ono što je materijalno delo je Sotone, zato nisu imali ni manastire, hramove u kojima su ispovedali svoju veru i zbog toga je njihovi kontakt sa, sa vernicima bio težak gotovo onemogućen, ali su bili protiv toga, dakle protiv bilo čega materijalnog, protiv relikvija, ikona, dakle sve se svodilo samo na molitvu i na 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 na, na pričešće tako da bez, bez ikakvih Hristo, Hrista nisu smatrali da je on uopšte postao čovek, da je umro, vaskrsao i sve ostalo što piše u starom zavetu samim tim su odbacivali stari zavet i uh, protiv uh, i jedanja mesa, pijenja vina, uopšte institucije braka, njih brak kao svet tajna nije interesovala krštenje takođe. Što je bosanskim velikašim i te kako odgovaralo. Što njima tako je odgovaralo i onda je to malo paradoksalno kako su zapravo oni podržavali vlastelu, vlastela podržavala crkvu a, i taj, da kažemo, najistaknutiji deo a, a, tog društva, a opet eto su se zalagali za to neko a, za tu neku skromnost, molitvu, odricanje od svega što je što upućuje na, na materijalno i na bogatstvo. Pa vlasteli odgovara da je narod pokoran nematerialistički opredeljen da. i da je u stanju da trpi svašta. Tako I oni su bili uglavnom i e, fokusirani na ta sela i na neke da kažem zabiti, dok su ovi delovi koji su posle e, bili centri rudarstva e, i u podnožju čega su nastajali gradovi to je uglavnom bilo više nekako cilj ovih dominikanaca, franjevaca odnosno nimo katolika koji su dolazili u želji da da pokrste to stanovništvo. Znači, sama sama geografija Bosne je uh, pogodovala da ona bude jedno ostrvo u moru, hajde uh, tako kažemo, katoličkog sveta, pa i pravoslavnog uh, drugačija. Uh, sama konfiguracija terena to dozvoljavala. Uh, Sever Bosne jeste pristupačan, ali već uh, nakon Dva dana hoda dolazite podvrleti I sjajne bosanske utvrđene gradove Koje je praktično bilo nemoguće osvojiti Prosto je neverovatno kako Bosna Dolaskom Turaka tako lako pada Imala je gradove koje su bili u stanju Da izdrže i mađarske opsade I opsade koje je vršio Stefan Dušan Dakle, to je jedna zaista uh, tvrđavama iz prepletana država, uh, tu, tu su uh, utvrđeni gradovi na visokim, uh, visokim planinskim vrhovima i uzvišenjima koje su onemogućavala lak pristup. Ali tu je stupila na scenu nesloga i, i, i taj problem koji su feudalci pravili vrhovnoj toj, ja da kažemo, centralnoj vlasti i tu je dobar primer sad nam go setim imena tog velikaša koji je menjao svoj utvrđeni grad uh, uh, ovaj, za, za neki u Slavoniji koji mu je dao ugrski kralj jer je odatle lakše mogao da napada uh, sa te pozicije dalje bosansku teritoriju, tako da je to i bio i najveći problem i, i m, banu tvrtku, jer on uspeva da porazi uh, uh kralja Lajoša ili Ludviga prvog, koji je bio najmoćniji ugarski kralj. Ugarska u tom trenutku je danas dva puta veća nego, nego današnja Mađarska. O, on je u tom trenutku jedan od najmaćih vladara Evrope. Tako je. Tako veliki. veliki, tako je. Znači, on uspešno ratuje na mnogim frontovima, ali uspeva, ali u stvari biva poražen u Bosni. I onda bismo mislili, dobro sad tvrtko, ako uspe da porazi jednog ugraskog kralja, takvog kralja, da će uspeti da nametne vlast svojim velikašima, da dodatno centralizuje tu državu. E, u tome e, u, e u, tom trenutku zapravo se velikaši e, na čelu sa njegovim bratom Vukom okreću protiv njega i 1366. godine ga, su ga zbacili sa vlasti. E, naravno, sve to uz, uz podršku Ugarske. Baš zato što je bio uspešan protiv Ugarskog kralja, vlastela se uplašila za sebe. Da. E, šta da radimo mi kada jedno Dete od uh, yes. 15-16 godina U tom trenutku 17 uspeva da porazi Mugarsko kralje Šta ćemo mi da radimo kad on poraste Kad on postane čovek Kad se so očoveče uh, On će nama no. svima stati za vrat I oni to ne, neće uh, Oni uh, uh, podršku za svoj bunt uh, Moraju da nađu u nekom članu porodice I tražu u mlađem uh, tvrtkovom on bratu. On 15 godina, ali tako ima. On Čim izveđu se neva, 15 i 16 godina da, ima. Da. da, kad dolazi na vlast. Da. I traže, traže, uh, traže podršku njegovom mlađem bratu Vuku, uh, koji uh, je pravoslavac i koji u stvari... Uh, uh, I, tuži i tuži baba i tuži, I pravoslavac koji prelazi <laughs> da. u katoličanstvo da. i tužaka kasnije svog brata uh, tvrtka, ali u tom trenutku on je pravoslavac i on nastupa kao zaštitnik pravoslavne vere protiv tvrtka koji sluša savete svoje majke koja je katolkinja. I sada tu dolazimo do uh, jednog zamešateljstva gde tvrtko beži kod svog dojučerašnjeg protivnika Lajoša, Tako je. jer je tvrtko izuzetno očigledno inteligentan i shvata da Lajošu odgovara da njemu pomogne. I ne zaboravimo, oni su i u nekoj srodstvu. Da, da. I sada tvrtko ide kod Lajoša, dobija pomoć od Lajoša i uz njegovu pomoć on se vraća u Bosnu, a A, Vuk beži a, iz a, Bosne i odlazi u Dubrovnik i piše papi, tužakajući njegovog brata, da je on a, samo a, a, deklarativno za podršku rimokatoličkoj crkvi, da on veliki šizmatik u duši, da on tajno pomaže šizmatike, da on tajno radi protiv katoličkog sveta i da papa ne zna kako je to zlo i tako dalje i moli papu da ga ugosti kad on bude rešio da dođe u Rim, papa Jelte, čije je zapravo pravo sedište bilo u Avinju, ali u tom trenutku u Rimu, uh, kaže da bi mu bilo drago da ugosti tako vernog uh, i vatrenog katolika i da će ga pomoći svim i svačim. I piše jedno pismo uh, Ugarskom kralju protiv Vuka, međutim Ugarski kralj, Ugarski uh, kralj zauzet nekim drugim svojim poslovima. To... A i, u, Ugarski kralj je mnogo bolje razumeo od pape situaciju da. u Bosni. On I, razumeo, I onda se nije on hvatao za te... A razume da. da. oni nisu... Niko od njih tamo nije uh, mnogo religijazan Tako je. I i to će se I vremenom pokazati. Uh, oni su pre svega pragmatični ljudi. Uh, Svatajući da je Bosna uklještena između moćne ugarske kraljevine i moćnog srpskog carstva, još uvek deluje da je moćno. Da. Uh, oni gledaju kako da prežive. Oni gledaju kako da očuvaju svoju zemlju. Njima ne odgovara da budu deo ni jedne te velike zemlje, jer hoće da imaju svoju zemlju koja će da Da rade šta žele e, Bosanska vlastela je vrlo jaka I o, uskoro se ona ima I ugledati na drugu srpsku vlastelu U srpskom carstvu I ona hoće veće privilegije za sebe I da umanji centralnu vlast Tvrtko to nije odgovaralo Meni je vrlo interesantna tvrtkova ličnost I možemo slobodno ju uporediti I sa despotom Stefanom Lazarevićem Gde isto kao dečak dolazi na vlast Isto ima problema sa vlastelom i takođe uspešno rešava taj problem sa vlastelom. E, samo ovoga puta e, Tvrtko uh e, Tvrtkovo delo e, neće imati dostavno naslednika, dok će Stefan Lazarević iako nema svoje biološke dece, ipak u Đurđo Brankoviću naći jednog e, dostavnog naslednika prestola. Uh e, sada da se vratimo na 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 Bosnu. Uh e, Bosna e, je zaista jedna uh, e, jako specifična i interesantna država srednjega veka. Uh, e, ona je imala i, i tekako razvijeno to... Uh, e, Zapadno viteštvo Pogledamo samo pečate Bosanskih vladara, oni su na njima Prikazivani kao zapadnoevropski Vitezovi sa konjem u trku Oni se ne prikazuju Uglavnom kao istočni carevi Na pečatima Nego baš suprotno kao, kao zapadnoevropski Vladari, a s druge strane Zagledano Uh, u, u, zagledani u, u, Srpsko carstvo i u daleku, Viza sada već daleku Vizantiju, oni uh, žele da je taj sjaj i njih obasija. Uh, Bosna je rudom jako bogata, ali tu rudu treba vaditi to rudu treba dalje transportovati. I tvrtko shvata da mnogo zavisi od Dubrovačke republike, zato što je sav transport išao preko nje. Zato Bosna teži da osvoji primorske gradove u Dalmaciji, kako severnoj, tako i južnoj. Zato tvrtko osniva novi grad u Boki Kotorskoj, da bi bio takmac Dubrovačkoj republici, da bi jednostavno uspeo da prenebegne ukoliko Dubrovnik dođe u neku vrstu sukoba sa njim i on je prvi stvoritelj bosanske flote. On je stvoritelj bosanske flote. Da. Od tri broda. Da. samo hoću da jednu malu zanimljivost, kada si pomenuo pečat, setih se da je Lajoš je pečat bio izgubljen u, sukobu sa, sa Banom Tvrtkom, što je za srednjovekovne prilike bilo velika sramota da, da se izgubi kraljev pečat, tako da posle je pronađen, ali... To znači ali, da je bežo glambe za obzira. To znači da je tako je bilo bežanije. Uh, e, I tela sam da kažem, kada se ispomenula rudnike, rudnici su počeli u Bosni sa radom za vreme vladavine Stjepana II. kod Romanića. E, I Stjepan II. je bio, da bismo, evo, možemo da napravimo paralelu, mislim da je to Vladimir Ćorović spomenuo, da je ono što je za Dušanovu Srbiju bio kralj Milutin, to je za tvrtkovu državu bio Jeste, to Stjepan. Da. E, on je postavio te temelje zapravo koje je kasnije iskoristio i koje je nastavio koje nastavio e, tvrtko. I, Ali zaista jeste i, tako. Jeste tako, on je konsolidovao tu državu, on se učvrstio u, na tom prostoru koji je osvojio uh, e, dole ka, ka Neretvi i ka Zahumlju. E, on je taj koji... Uh, e, gde je Dušan morao da je, da je razumeo da, da bi se suprotstavio Vizantiji, da bi ratovao sa Vizantijom, da mora da sredite e, srpsko-bosanske, da kažem, prilike i da su Dubrovčani e, tra, Znači morali su da izdaju povelju uh, Za sto Isto da plaćaju danak Stjepanu drugom Kao i Dušanu Što je značilo da je on tu svoju vlast na tom prostoru Već bi učvrstio Mi ne znam da da smo svesni koliko je uh, Bosanska vojska moćno to vreme da, Ona jeste da, mala ali da, izuzetna da. Izuzetno jaka Izuzetno dobro opravljena uh, To će se pokazati u onim turskim prodorima u Bosnu Gde je Jesu, duplo manje bosanske vojske Tuku tursku vojsku do uh, do, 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 do nogu Lala Šahin je jedva izbegao da bude uhvaćen i pogubljen, a Vlatko Vuković je zadobio slavu upravo u tom u sukobu sa Turcima. Kasnije da. će i, i ovaj učestvovati u čuvenom boju na Kosovu polju. Da, i nakon i nakon kosovske bitke Trtko apsolutno ne pravi nikakve neprilike dodatne kneginji Milici i Lazarovim naslednicima, uh, nego se okreće ovo što si ti spomenuo, okreće se Dubrovniku, okreće se stvaranju novog rada i uopšte tom prostoru. A um, Šta smo bili spomenuli, nešto, mi je, nešto sam htela... Pa htela si da, verovatno da kažeš da, koliko je on bio mudar i da je shvatao da mora da između sebi Turaka da ima štit, koja je bila Moravska Srbija i koja je bila zemlja Brankovića on je već bio u sukobu sa Zetom Balšića i nije mu odgovaralo da na toj strani ima bilo kakve neprilike on podržava Lazara prvo ga podržava u sukobu protiv Nikola Tomanovića do da tog jednog plahovitog je. i nemirnog oblasnog gospodara je pretendova da bude gospodar svim srpskim zemljama tako je, on je bio pravi pravi onako primer jednog srednjevekovnog oblasnog gospodara koji želi da bude samostalan uh, koji, on je predstavljen dosta u našoj historiografiji u nekom negativnom kontekstu ima uh, tih stvari da je on bio mnogo uh, surov, da je bio naravno bio i hrabar suprostavljao se i drugočelje Nikola Nikola Otomanović izuzetna ličnost izuzetna ličnost, on je bio sjajan vojnik on je isto bio mlad mislim da je možda 19 godina imao ili možda i mlađi čak kada je došao na vlast i kada počeo da vlast. uzurpirao vlast i počeo da osvaja da svoju strinu Gojislavu, da, u Dubrovnik pa posla u Albaniju dakle verovatno i poticala Ova, i u sukobu upravo sa Dubrovnikom u sukobu između Nikole Dubrovnika I to koliko je on pritiskao Dubrovnik, koliko je on išao do kraja sa, sa Dubrovnikom, mislim Nikola Otomanovića, e, tu je tvrtku bilo jasno zapravo ko je Nikola Tomanović i koliko treba da, da, da ga se plaši da bude oprezan jer je Nikola prvo ima jedna epizoda gde je poubijao Dubrovačke trgovce koje je držao kao taoce, tražio v, visoke otkupe za one, koje nisu otkup, za, za one za koje otkup nije stigao on je ih ubio na neki surov način, odnosno njegovi ljudi, ali po njegovom naređenju. E, um, tako da je i naravno trašio je ono što Dubrovčani su toliko dugo uh, uh, odbijali da, da mu daju, a to je bio svetodmitarski uh, dohodak koji je iznosio 2000 perpera, što je bilo izuzetno puno. To je za cara bilo namijenjeno. To je za cara bilo namijenjeno i oni su njemu stalno odgovarali e, to je namijenjeno vladaru Raške, odnosno toj centralnoj vlasti koja može na cijelom tom prostoru da obezbedi slobodnu e, bezbednu trgovinu za Dubrovačke trgovcevce i sve povlastice koje oni imaju. Oni su to do, doživljavali i mi smo to odkupili od srpske države. Tako je, mi smo to A kupili. A ne od nekog oblastnog gospodara. Tako je. i o, to sve njemu bukvalno tako i govorili, međutim on je insistirao na tome i na kraju su i pristali da mu da mu isplate, ne samo da je, da je tražio da mu isplate 2000, nego je tražio i za ostatak, pa je u jednom trenutku tražio šest za kao prethodne godine. Ali o, to govori o tome da on nije bio ni malo mudar, da nije imao te državničke mudrosti koje su tako imali je. Lazar i Tvrtko. Tako I baš zato su Lazar i Tvrtko našli zajednički jezik da se dogovore oko njegovog rasapa. Da, da. se dogovore kako zajedno da udare i čak su dobili pomoć od Mađara da. za tako nešto. A on je uhvaćen u Užicu, predat je Lazaru, predat je tačnije Lazarovim sestrićima Musićima i Oni će ga verovatno po Lazarevom Naređenju i oslepiti. Međutim, interesantno da je Nikola Tomanović Najverovatnije preživa sve svoje da. uh, neprijatelje da. U manastiru i slep da. Ali ih da. je preživao I da. verovatno da ga je radovala vest O njihovom uh, o njihovoj pogibi I njihovom stradanju da. u, u kosanskom boju uh, Da je tvrtko bio srbin Pošto vidim da u zadnje vreme Postoje dileme oko tog njegovog porekla uh, To je nesumljivo uh, Tvrtko se opredelja za to čak i da nije bio, on se opredelio za to. E, njegovo krunisanje u Mileševi, e, njegovo pomaganje srpskoj stvari, njegovo učešće u kosovskom boju i proslava pobede kosovske bitke. Jer on, ne zaboravimo, on piše, on piše zapadu da je srpska vojska odnela pobedu na Kosovu polju. Za njega to jeste pobeda. Za njega je zaustavljeno tursko nadiranje prema Bosni. To što je Lazar poginuo i što je Moravska Srbija sad u neprilici, to je već drug, druga stvar. To njega lično ne pogađa toliko. Njega je interesu da zaštiti svoje kraljostvo, svoju kraljevinu. I on se smatra srpskim vladarem. On uzima srpsko vladarsko ime Stefan. Stefan u narodu Stjepan ili Stevan, ali u crkvi Stefan. Znači, on baštini tradiciju Nemanjića. On i jeste Nemanjić po babi, I on to e, uh, nesumljivo i koristi. Po prvi put na bosanskom grbu javljaju se ljiljani ili krinovi, koji su simbol bogorodice, koje su nemanjići koristili o, još od jelene anžujske, koja je kao pripadnik anžujske loze donela jel, te, te, te heraldičke simbole među nemanjiće. Tako da on, on, on uh, nesumljivo pokazuje da je on pripadnik te svetorodne dinastije. Tako je. Vratit, vratit ću, se na, na tu 1389. godinu, e, a, a volila bih sad da spomenem 1370. i 71. E, to su neke važne tačke kada govorimo o ovom, e, o ovome samo što se dešava nakon Nemanjića i, i sa, sa, sa situacijom sa oblastnim gospodarima. Prvo 1370. godina nam je važna zato što te godine ugrski kralj Ludvig ili Lajoš postaje poljski kralj. I on svoje aktivnosti uh, preusmerava na, na svoju severnu granicu i nekako popušta taj pritisak na teritoriju Bosne i na samog Bana Tvrtka. Uh, sa druge strane, 1371. Dešava, dešavaju se dve važne stvari. Prvo, Marička bitka i pogibija Mrnjavčevića i drugo, u nekoliko meseci kasnije i smrt cara Uroša, odnosno nestanak te formalne centralne vlasti. I nakon smrti cara Uroša, sad imamo krunisanu glavu, jedinu krunisanu glavu, to je Mar Marko, kralj, mladi kralj Marko. A, Nije mladi, on je kralj. On je sad kralj, da. da. E, a kako je uopšte došlo do toga, znači Vukašin je postao Urošev savladar. 1365. godina se je titulom kralja i on ima pretenzije da bude naslednik. On to pokazuje prvo kroz to što sebi obezbeđuje naslednika uh, dajući Marku titulu mladog kralja te 1365. godine uh, drugo, on kuje novac predstavlja se u, na freskama kako mu anđeli daj, predaju vlast međutim Njega su drugi oblastni gospodari doživljavali kao uzurpatora, kao nekog Skorojevića, zapravo oni su svi Skorojevići osim tvrtka. On je bio prvo čelnik, zatim imao titulu despota jedno vreme i na kraju kralja, ali definitivno je on Skorojević koga drugi oblastni gospodari ne uzimaju za ozbiljno, a pogotovo ne uzimaju za ozbiljno njegovog nasladnika Marka. E, tu nam je knez Lazar koji, e, koji ima poreklo, odnosno povezuje se sa dinastijom Nemanjića preko svoje žene kneginje Milice. Ona je bila potomak Vukana preko svog pradede Vratka, e, ali opet to nije njegova veza, to je veza njegove žene, sa druge strane tvrtko direktno ima vezu sa, sa Nemanjićima. Ali ima i Dejanović imaju Dejanoviće tako je to je. i Konstantin uh, Konstantin filozof pominje vezu sa Konstantinom velikim međutim to je naravno izmišljeno ali to je zbog crkve da bi se došlo do, do to je važno za izmirenje Spomenuću i to Uh, Balšići da, nemaju. Balšići nemaju, tako je. Brankovići tako da, nemaju. Brankovići nemaju, tako jakšići posli, tako, znači ne, nemaju. Ali, e, uh, znači, tvrtko ima to, da kažemo, tu najjaču vezu ipak sa poreklom. Ima zemlju, ovo što si ti spomenuo, Mileševa se nalazi, tu je grob Svetog Save, nalazi na njegovoj teritoriji. To je nakon propasti Nikola Tomanovića to je, pripada ta, tvrtku. To, tako je, nakon propasti Nikola Tomanovića, Al takođe nakon propasti Nikola Tomanovića, rudnik pripada e, uh, Lazaru, što je izuzetno važno za njegove dalje vojne uspehe i pohode. E, oni su se oko tog rudnika nekoliko puta i on prelazi u ruke Nikole pa, pa Lazara, ali sada konačno nakon Nikoline propasti dolazi u, u Čak je bio jedan sastanak gde su trebali se dogovore oko toga, pa su taj sastanak je trebao da se obavi bez pratnje, bez oružija, međutim Nikolini ljudi su došli pre Lazara, sakrili su oružje i onda su u jednom datom trenutku napali Lazara i njegovu pratnju, jednog čoveka ubili, Lazara sm... mislili su da su smrtno ranili, međutim ispostavilo se da nisu i nakon toga Lazore bilo definitivno jasno da sa Niklom Altomanovićem nema dogovora. A zašto je mislio da ima dogovora? Zato što je u Bici na Kosovu polju gde se Uroš sukobio sa mrnjačevićima, upravo Nikola Tommanović bio taj koji do kraja ostao uz cara Uroša i jedva nakon hvatanja Uroša pobegao iz te bitke i naredni godinu dana u svom Užicu video rane. E, e zato je Lazar mislio da je Nikola čovjek sa kojim možda i može da se dogovori, međutim nakon tog e, neuspelog atentata na Lazara, Lazar shvata i onda se obraća tvrtku i onda oni prave svoje savezništvo koje će trajati sve do Lazareve smrti i obraća se i Ludviku kojem govori da će mu poslati 10.000 litara srebra i, i da će prihvatiti njegovu vlast i sve što treba samo da, da mu pomogne da, mu pomogne da, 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 ovaj, da unište Nikolu. Tako je, suština je da je priča da je u stvari ideja o carstvu i dalje živa i da je sada potrebna ličnost koja će moći da to, da, da to objedini i da crkva je tu odigrala važnu ulogu jer crkva nakon nestanka carstva i nakon nestanka centralne vlasti, pa čak i formalne kakva je bila za vreme uh, cara Uroša, ona gubi taj svoj okvir, gubi zaštitu. E, uh, i njoj treba njoj, čvrsta. Njoj treba tako je. I ona zato podržava Lazara i Lazar podržava crkvu. On zapravo shvata i tu se vidi, to je ovo što si ti spomenula, da Nikola nije imao taj, taj, taj uh, trenutak da to shvati. E, uh, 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 Peć kao centar e, patrijaršije ne nalazi se tada u, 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 u na Lazarevoj teritoriji. To, to je teritorija Balšića. Ali, ali je Lazar pravi porodični savez? Ali on pravi prvo tako je porodični savez, a drugo, Svetogorski monasi dolaze kod Lazara da, da, mu, da mu predlože ili on njima da predloži, to je bilo uzajamno da, da dođe do izmirenja crkva. To je mnogo opterećivalo srpsku crkvu. Posledit ćemo to ona ovaj, isključenje, odnosno iskomunikacija nakon dušanovog krunisanja Za, za cara, odnosno proglašenja srpskog arhijepiskopa e, za patrijarha e, i najviše su trpeli za prvosvetogorski monasi i pogotovo nakon 1371. godine i bitke na Marici, zato što je tada taj prostor ponovo došao pod vizantinsku dominaciju i bukvalno je pretio srpskim monasima da, da nestanu da izubru na tom prostoru, a naravno bilo i ekonomske prirode zato što su oni izgubili svoje posede i onda njima jako bilo interesu da se izmire sa, sa Carigradskom patrijaršijom i obraćaju se knezu Lazaru koji prepoznaje taj važan trenutak. Da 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 time on dobija podršku crkve i da on ukoliko izmiri iako je postojalo znači sigurno bar deseta godina unazad nekoliko pokušaja da se da se ove crkve izmire, kako to stoji dve sestre koje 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 vlaču jedna bez drugi sada treba da se ponovo spoje i pomire. Uh, on shvata da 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 ako to uradi, ako uspe u tome da on zapravo se pojavljuje kao nosilac državnopravnog, državnopravne vrhovne srpske vlasti uh, kao naslednik Nemanjića, kao naslednik te tradicije i da ima sigurno podršku crkve koja je bila jako važna i koju tvrtko nije imao to je to bilo. Znači on ima i, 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 ima i poreklo, ima i teritoriju, ima sve, a nema podršku crkve. I to je ono verovatno što će opredeliti Lazara da postane da postane ta centralna figura koja treba da, da okupi ostale. I ovo što si ti spomenuo u vezi sa bitkom na Kosovu, na njoj učestvuju sve te teritorije koje su pripadale Dušanovom carstvu i Bosna. Čime ovo što si ti spomenuo tvrtko uh, pokazuje na koju stranu se opredeljuje i šta je njegova strana. Osim toga i ovo što si ti rekao da on a a proglašava pobjedu piše u Firencu u Trogir da da je osvredena srpska pobeda i tako dalje on nije lično učestvovao u toj bici posle je Vlatka Vukovića to je bilo jedno krilo koje oni nisu imali puno gubitaka kao u tom ratu u tom u tom sukobu ali je njegovo učešće važno turci su želeći da nekako opravdaju svoj nije to poraz ali, ali što je on stradao Murat to je već za njih bio dovoljan poraz jedini sultan koji je nastradio u u bici uh je je tima da su dali da kaže to bio neki balkanski savez pa strah straks do toga da, da da su to bile neke evropske vojske I evropski narodi zapravo ne to moramo znati to su bile teritorije Dušanovog Dušanove države i Bosna, odnosno uh, srpske sr zemlje, Kralj tvrtko, srpske zemlje, tako srpske je. Zemlje, srpske zemlje, to je zemlje. isključivo srpski boj. Tako je. Uh, srpsko turski da budemo precizni. Srpsko, turski precizni, srpski, tako je, da. Uh, a da je Srba bilo i na drugoj strani verovatno je bilo. Da, da. Uh, da. Ali dobro, to je sad neka priča koja nije baš mnogo ni lepa. Da. Uh, međutim nemamo podataka da li je Marko Kraljević ili ti Marko Mrnjavčević učestvovao u tom boju. Mi nemamo podataka za tako nešto i onda ne možemo tvrditi da je on Uh, Učestvovao u toj bici. Uh, međutim, je izvesno je da su Turci prošli kroz zemlje Dejanovića i da su Dejanovići i javili Lazaru. Uh, zašto je tvrtko ostao u našoj historiografiji u nekakvom zapećku? Ja, on je on izuzetna ličnost. Da. Postoje samo zato što je Lazarev savremenik. Tako je. Lazar ga je zasenio. Lazar ga je svojom vladavinom, izmirenjem crkava i svojim žrtvovanjem na Kosovu polju zasenio. Da. On je, on, nijedan Nemanjić nije poginuo na... na... Tako e, na bojnom polju. A, Lazar je, je zapravo je, da. tvorac nove svetorodne dinastije. Jest, Lazar jest. je uh, Lazar se stavio u neku ravnu sa Nemanjom i Savom. Uh, on je svojom mučeničkom smrću nadvisio ostale Nemanjiće i definitivno osiguro vlast svojim potomcima kroz svog sina Stefana, a kasnije i svog sin a svog unuka preko najstarije čerke Mare, Đurđa Brankovića. I zato i ne čudi što Brankovići uživaju veliki ugled među srpskom gospodom. To sigurno nije bilo zbog uh, Branka Mladenovića ili ti uh, Vuka Brankovića. To je bilo pre svega zbog Lazara i zbog Mare. Da. Zbog Mare prve, ako da. mogu tako da, da kažem. Da, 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 da. Kad govorimo o legitimitetu, vola bi da spomenem i rodoslove. To je vrlo interesantno. Imamo slikane i pisane rodoslove. Slikane rodoslove su stvarali Nemanjići, odnosno one su nastale od kralja Milutina jer je želao da opravda sada i da, da skrene na, na, na svoju tu granu ovaj, loze gde predstavlja Stefana Nemanju sebe, eh, Konstantina koji i ga nije nasledio, a naj, najpoznatiji će posle biti slikani rodoslov koji je stvorio car Dušan e, u kojem je izostavio svog oca Stefana Dečanskog i to je prvi rodnost gde se pojavljaju žene. E, e a sada... E, ova vlastela e, koja na, dolazi nakon nestanka Nemanjića, oni stvaraju pisane rodoslove kako bi se povezali sa, sa ovaj, svetorodnom lozom Nemanjića. E, uh, što se tiče tvrtkovog krunisanja, uh, ti si spomenuo to da mi nismo sigurni da li se ono desilo u, u, u Milešev i on kaže da, da, je to bil, da, da on ide na teritoriju Raške, da se tu nalazio. Izvesna je godina 1377. Iako Mavro Orbin donosi 1376. godinu, što nije tačno, ali kod Mavro Orbina se spominje Mileševa kao mesto krunisanja. I sad Mavro Orbin je kao izvor interesantan, on donosi mnogo toga tačnog i važnog. Međutim, ima i to, mnogo toga tih nekih netačnosti, netačnih hronologije, netačnih nekih podataka i onda je jako teško proučavati i osloniti se na sve ono što Mavro Orbin Orbin kaže. Ali nije zlonameran. Tako da nije zlonameran, tako je. I sad ako pođemo od toga, uz na sve ovo što si ti rekao, da je krunisanje zaista bilo u Mileševi, na srpskoj teritoriji, i to je najlogičnije da se onda desilo tu, Zapravo na teritoriji Srbije Tako je, to je njegova teritorija uh, Ja bi tu povezala recimo sa Uopšte kako uh, Kako pravoslavna crkva gleda na krunisanje U odnosu recimo na zapadnu uh, Kada se neko krunisanje Dešava na zapadu uh, uh, Tu se stalno pokreće Pitanje i sukob prevlasti političke i duhovne vlasti, svetovne i i duhovne vlasti u borbi između careva i pape ko to ima primat i tako dalje. Znači to su sukobi političke prirode. Sa druge strane u u u pravoslavnoj crkvi je to nema tog političkog sukoba i tog političkog nadmetanja, ali je jako važna pravovernost. I to vidimo u Vizantiji. Spominjali smo to ja mislim kada smo pričali o padu Carigrada. Zašto Konstantin uh, je, uh, Konstantin nije krunisan. Zato što je on morao da potpiše da je on pravoslavne vere. Što je tada bilo jako nezgodno jer je bila priča oko Unije, pa da li će da se ovi na zapadu pomame zbog toga kako će narod to da prihvati. Znači, hoću da kažem da je pravoslavni crkvi, ukoliko se znači, krunisanje... Na konstantinu 11. Konstantin da, palologa. Uh, znači, uh, a to je, to je... To je od e, šestog veka tako bilo i sve veća je bila uloga. Često se e, e, podsenjunje pravoslavna crkva da ona nema nikakve zahteve, da ona pristaje na sve. Ne, ona želi da, da se uh, izjava o pravovernosti postoji, da ona bude potpisana. Tako da ja uh, zaista mislim da je i bilo, uh, uh, i bilo tvrtvo, kr tvrtkovog krulicanja da on morao da se opredeli. Ali sam uh, uh, njegov brat Vuk uh, kaže da je on vera šizmaticima, uh, da, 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 on da. štiti i brani šizmatike i da samo daje lažne obećanja papi. Tako da, apsolutno je da je tvrtko bio proistočno orijentisan bez obzira na poreklo njegove majke. Da, da, da. Da, da, da li je u tome uh, on zaista, to mislim možemo da nagađamo, imao duboko uverenje ili jednostavno shvatao da mu je to neophodno i potrebno? Da, ja mislim da je to, da, to je to. Da, Možda da utjecaj babe toliko, da, bio da, preveliki. da, da. E, tako da to, to je sigurno ako, ako je e, tačno to što Mavro Ma da to on ne spominje. On, on kaže da je kronisanje bilo u Mileševi ili ne spominje njegovu veroispovest. Upravo zbog toga što vrtno podrazumeva ako je to bilo u, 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 u Mileševi da je njegova veroispovest onda jasna. Ali o uticaju Nemanjića na bosanski dvor um, trebamo imati u vidu i kako se zovu tvrtkovi otac i stric. Oni se zovu Stefan i Vladislav. Da to jasno se pokazuje u um, gde je zagledan bosanski dvor. U šta je zagledan bosanski dvor? Nije on zagledan u Budim, nije on zagledan u Rim, nije on zagledan u Mletke. Tako je. On je zagledan u srpsku zemlju, u Rašku. On je zagledan u Nemanjički dvor. I o, on je zagledan u svoje praroditelje sa te strane. I dvostruka kruna. I dvostruka kruna koja je vrlo ovako jedan specifičan uh, ja ne znam drugog vladara u Evropi koji se kroni sa dvostrukom krunom. Da. Uh, njegova titula je interesantna On je kralj Srba i Bosne. Bosne kao geografske odrednice i Srba kao etničke odrednice. Tako. Uh, moramo da shvatimo da je Bosna nastala pre svega kao geografski pojam. Uh, po reci Bosni. Oko, da, gor, gornji tog Bosne, to je današnji, otprilike oko današnjeg Sarajeva. Je, za, da. zapravo prva Bosna, prva bitna Bosna i obuhvatala samo gornji tok reke Bosne. Nije čak obuhvatala ni donji tok te reke. Da. Kasnije se ona širi na Usoru, Soli, donje krajeve, okay. na Humsku zemlju, na Dalmaciju, mm. na Srpsku zemlju, da ne kažem, Rašku i na Boku Kotorsku. I i ta Bosna tvrtkova koja je imala negde preko 90.000 km2 je zapravo zenit Bosa, vrhunac Bosanske države. Uh, ona nikad nakon toga neće biti više tolika ova teritorija Bosne i Hercegovine koju imamo danas to je Produkt jednog mnogo kasnijeg vremena Kao i njen naziv što je produkt jednog kasnijeg vremena Hercegovina je zapravo Strani naziv za vojvodstvo Nemački naziv za vojvodstvo no. I zapravo možda bi pravilnije bilo Kada bi Hercegovinu zvali Onako kako se ona zaista zvala Vojvodstvo Svetoga Save I tu opet vidimo koliko je Kult Svetoga Save U humskoj zemlji Kojem je on upravljao kao Rastko Nemanjić Bio jak to je to je zapravo jezgro uh, kulta uh, Nemanjića. Uh Hercegovina ili ti humska zemlja, stara Hercegovina, kako bi rekli. Da uh, to je jedna politika vođena nakon okupacije Bosne i Hercegovine od strane Austrije. Uh, ja bih rekla uh, jedna politika odvajanja i i i pravljenja razdora i sukoba i zaista mi je krivo kada vidim danas da da neki ljudi kogod pokušava da nađe nešto svetlo u toj austrogradskoj okupaciji i da posmatra bilo kakve istorijske događaje uvek u nekim nijansama sive i e, da nešto ima jednu, dve ili pet istina, mislim da stvarno neke stvari treba da da budu crne, neke bele, neke jesu i nijansama sive, ali austrogradska okupacija Bosne je u potpunosti crna i ovaj, e, to mi je potpuno deo te priče znači to kao, bio je prvi tram, tramvaj u Bosni e, i to je sad neki civilizacijski napredak a sve drugo što je bilo, što je stanovništvo bilo nepismeno, što nisu postavile škole što je sve i što je napravljeno bilo građeno samo u cilju eksploatacije tog stanovništva koje je strašno živelo pod austro-ugarskom vlašću e, tako da... I o, ove, optužba Srbije i da je op... izazvala sarajski tako atentat je, da. mislim, e, mlado bosanci su zapravo građani austro-ugarski oni nisu građani Srbije Da. Uh, njeni građani su izveli taj atentat za koje je Srbija optužena bila. Uh, ali... U ime svi koji su uh, bili na tom, uh, tri četvrtine uh, stanovništva uh, je, je bilo, uh, su bili Srbi i muslimani. Da. I... I u ime svih njih, hoću da kažem, je taj atentat, taj atentat i, izvršen. i sve, sve ono što su radili mlado bosanci i sve ono što radio Gavrilo Princip. Da. I onda stavljanje tog tog austro protektorata na Bosnom i Hercegovinom je zaista jedno mračno razdoblje Bosne i Hercegovine. E, možda čak i u neku ruku i gore nego što je to bilo što je to bila osmanska okupacija. E, da, da. Po, po samostanu da, da. E, oni su tu teritoriju gledali poput neke afričke kolonije koju treba maksimalno splatisati i ništa tamo Uložiti. Međutim, nakon poslednjeg rata sve one zgrade koje su Austro-Ugari pravili, obnovljene su upravo zahvaljujući vladi Austrije koja je sačuvala planove tih zgrada u bečkim arhivama i obnovljene su uz financijsku pomoć i potporu u, u tim planovima za revitalizaciju tih objekata, ali to nije slučajno i ne treba biti lakom i polakomiti se na tako nešto e, Bosna je kroz čitavu svoju istoriju kao zemlja imala tu nesrećnu e, ulogu e, da je bila pritešnjena velikim silama da su svi hteli za sebe to je jedna prelepa zemlja tu su e, divni, vredni, radni ljudi e, koji su trebali e, da posluže upravo tako da, da rade za drugoga da ta zemlja svoje resurse da drugima na, na, na uživanje i da postane baza za ekonomsko istrpljivanje tog prostora. E, Bosna je i u rimsko doba bila jako bogata rudom, e, jako bogata ljudskim potencijalom. E, odatle su se e, regrutovali čak e, i rimske legije, ali e, e jednostavno e, nemili događaj s 19. i početka 20. veka su od Bosne i Hercegovine stvorili nešto što je zaista možda i i i neprimjereno njoj. Najsvetliji trenutak za Bosnu i Hercegovinu zapravo biće period nakon 45. godine. Taj da. period do to izbijanja ovih građanskih ratova. Uh, taj period će zaista biti jedan Možemo slobodno reći kulturni I uh, umetnički uh, Bosna će doživjeti jedan kulturni umetnički procvat uh, Najviše rock bendova upravo će biti Sa prostora Bosne i Hercegovine Tako da uh, ima nešto u tom podnevlju Ima nešto u tim ljudima Koji su zaista uh, Zaista posebni A misliste da to sve E pa preverili ste se. Još malo tvrtku. Vratit ćemo se na njegovo krunisanje, to smo zaboravili da spomenemo. On je bio oženjen e, bugarskom princezom, Doroteom. I interesantno je sad, pošto smo pričali toliko o crkvama, njegove ispovesti, da kažemo da je on venčan u Rimokatoličkoj crkvi. Da. Doroteja je iz Bugarske, Vidina, da. Vidinske Bugarske, uh, venčava se u Rimokatoličkoj crkvi. To samo govori koliko je Rimokatolička crkva išla daleko na istok sa svojim uh, misijama. Da. Uh, neverovatno je da je uh, njih venčao Petar, biskup. Da, a i ona je bila Rimokatolkinja. A je ona je bila Rimokatolkinja, ali da i, i tvrtko, uh, kroz čitavu svoju vladavinu, on koketira sa, sa papama. On koketira sa papama jer mu to odgovara u odnosima sa Dubrovnikom, Mletačkom republikom i naravno svojim najmoćnim susedom, to je Ugarskom kraljevinom. E, uh, interesatno je da e, uh, tvrtkovo osvajanje dalmatinskih gradova uh, Trigora, Klisa, Knina, tada se u prvi put zapravo Srbi postali većina u Kninu. Uh, nije, nije bilo nešto što je tvrtko prvi počeo da radi. Već sto godina pre toga, E, tačnije 100 godina pre toga, e, Srbi uveliko naseljavaju te, te krajeve. Znači, to je bila jedna daleko sežna politika bosanskih vladara, da naseljavanjem svojih dobrih ljudi, kako su oni voli da, da kažu i kako su i drugi zvali, e, ljudi vrednih, radnih, dobrih u trgovini, poštenih i časnih na tom području, oni menjaju etničku strukturu tog područja. E, tako da katolička crkva vrlo svesna toga da srbiš iz matici dolaze u okolinu tih gradova, e, naređuju gradskim vlastima da zatvore e, vrata tih gradova srbima za trgovinu, međutim sami stanovnici tih gradova koji su sklopili prijateljske odnose sa e, srbima e, otvaraju i teraju gradske vlasti da otvaraju vrata srbima da trguju tim gradovima, što je vrlo interesantno. Dakle, e, postoji jedna vrsta ekspazionističke politike na, na, na Dalmaciju, kako severnu, tako i južnu. E, I tu je posebno važno ono čuveno pitanje čiji je kotor, da li je kotor mađarski ili ti ugarski, ili je kotor e, srpski, ili je kotor svoj, ili treba da bude dubrovački. I tu je ta večita borba oko Kotora, a umoran od borbe oko Kotora i umoran od toga da se stalno dodvorava Dubrovčanima, tvrtko se odlučuje za jedan izuzetan poduhvat da stvori novi grad na, ušću, bo, na, na ulazu u Boku Kotorsku, to je grad koji on naziva Sveti Stefan, kasnije će taj grad poprimiti naziv Novi, a kasnije, docnije kada bude formirano Vojvodstvo Svetoga Save ili ti Hercegovina, dobit će naziv koji nosi dan danas Herceg-Novi. E, taj grad nije e, ispunio Tvrtkova očekivanja, On je e, vrlo brzo, nakon što je Tvrtko ipak izmirio sa Dubrovčanima, počeo da e, ide u drugi plan i nikada neće ugroziti e, Dubrovačku republiku. Ali interesantno da su većina Dalmatijskih ostrava pripala takođe pod Tvrtkovu vlast i Uh, nekada se smatralo da je na severo-zapad uh, granica tvrtkove uh, države išla do reke Vrbasa Mi danas znamo da je išla i dalje od te reke Mi znamo da je ona išla dalje na zapad Tako da uh, znamo da je tvrtku u jednom uh, trenutku čak je sa vojskom dolazio To je uh, njegovo vojni komadant Hrvoje Vukčić je dolazio do Zagreba sa sa ne. sa bosanskom vojskom tako da smeli upadi bosanske vojske tako duboko u ugarsku kraljevinu zaista govore o jednoj uh, moći vojnoj moći pre svega a venčanje sa dorotjom govori o njegovoj uh, daleko sežnoj politici uh, orođavanje sa bugarskom carskom porodicom uh, sklapanje savezništa sa lazarom uh, priznavanje prećutno Uh, u formi čisto onoj uh, osnovnoj uh, ugarskog uh, sizerenstva on je praktično obezbeđivao sebi situaciju u uh, na zapadu da može da deluje slobodno na zapadu da može da deluje slobodno u Dalmaciji i da tamo širi svoju vlast jer mu je to bilo primarno njemu je bilo primarno da zagospodari čitavom Dalmacijom. E, nikad on sebe nije nazvao kraljem Hrvata, ali su ga drugi tako oslovljavali. E, to je interesantno. On nikad to nema u svojoj titulaturi, ali ga zapadni e, savremenici neretko tako oslovljavaju. Zato što su oni shvatili da ta, ti prostori su nekada pripadali Hrvatskoj kraljevini, pre nego što ona uništena i zemlje njene inkorporirane u Ugarsku kraljevinu. Tako da, Vrlo je interesantno to njegovo širenje na zapad i uh, ta njegova uh, neprestana želja za uh, osvajanjem uh, boke Kotorske. Uh, on je dolazi u sukob sa Balšićima I u tom sukubu je bio promenjive sreće. Ali je interesantno u kakvom je o, odnosu bio sa Vojinovićima. E, sa Vojinovićima koji su jedno od najmoćnijih srpskih vlasteljskih porodica e, u 14. veku. E, nije tu bio samo sukup sa Nikolom Altomanovićem. E, postojali su tu odnosi i sa njegovim stricem i prethodnikom Vojislavom Vojinovićem koji je Nakon Dušanove smrti najmoćniji oblasni gospodar u Srpskom carstvu. On zapravo sam ratuje protiv Dubrovčana, ne pitajući cara Uroša. Nanosi im Dubrovč... velike, ogromne, šte, ogromne, štete, ogromne štete, uništavajući im uh, žetve, spečavajući njihovu, pre svega, kopnenu trgovinu. Tako da i sad tu je Tvrtko trebalo da igra važnu ulogu, ali ovo što si ti ispomenuo, osim e, dobrih e, vojnih taktika i, i dobrog vođenja ratova, on je bio dobar diplomata i tu vidimo kako vešto izbegava da stane na neku stranu, iako Dubrovčani mu pišu da, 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 da učestvu u tome da se smiri Vojislav Vojinović, e, kasnije e, i Nikola Altomanović, ali nekako e, Tvrtko... Želi da da koliko može Da ostane neutralan u svemu tome Jer misli da je to najpametnije Da, on, on Dubrovnik maksimalno štiti Koliko je god to bilo moguće I koliko god je to bilo u njegovom interesu Mada je dolazilo do razmimo i loženja Između Dubrovčana i Tvrtka Međutim, Tvrtko je shvato Da bez Dubrovčana Bosanski proizvodi Pre svega vosak, med da. Koža stoka ne mogu da idu dalje, rude, ne mogu Uh, ako je ko poznavo Bosnu, to su bili Dubrovčani, naročito velike rudarske centre, među kojima Srebrnik i Srebrnicu. Da. Tako da, uh, bilo je važno očuvati dobre odnose sa Dubrovčanima. Da, a i, a i njima je bilo važno da, da u Bosni bude stabilna situacija i zato su i posredovali nekoliko puta da se izmire Ban Tvrtko i Sanko Miltenović, njegov odmetnuti velikaš, koji je prešao na stranu Nikola Altomanovića i neko vreme ratovao za njega. Πρότυπο. Uh, tvrtka, nanoseći mu neke štete ali uh, uh, drugovnik se do duše posredovo, ali se i donekle je ograđivao da on ne može da bude garant osim toga da ukoliko dođe do tog pomirenja i ukoliko Sanko prekrši to, da mu neće dozvoliti da u, recimo, Dubrovniku pronađe utočište. Tako A inače Dubrovočani da je... su redovno isplaćivali Sanku mogoriš Tako ili je. ti da. neku vrstu poreza na zemlju za korišćenje njegove zemlje za vinograde koje su mm. Dubrovočani Brovčan imali. Uh, Sanko kao kaznac, sa titulom kaznaca se javlja uh, kao tvrtko velikašom, prelazi na stranu Nikola Tomanovića, ali na kraju ipak se vraća tvrtku i gine u boju Koji, koji vodi protiv Nikola Tomanovića za tvrtkov račun. Tako da na kraju ipak je umro kao dobri čovek tvrtkov. E, kao dobri čovek tvrtkov ili ti kralja tvrtka umire i e, tu imamo sačuvan nadgrobni spomenik čuvenog e, vojvode Vlatka Vukovića e, jednog od e, junaka kosovske bitke na e, svakako najzaslužnijeg za turski poraz kod Bileće e, to je jedan izuzetan čovek, uh, e, čovek vrhunskog tvrtkog poverenja e, iz jedne moćne i ugledne porodice i čovek u koga je i sam Lazar imao poverenja. Lazar je vodio centar srpske vojske na Kosovu polju dok je upravo Vlatko Vuković komandovao levim srpskim krilom. Desno srpsko krilo vodio je Lazarev Uh, Z, Zet, a možemo slobodno U neku ruku reći i savladar Vuk Branković Tako da ta dva srpska krila Desno i levo su zapravo Imali sjajne rezultate na bojnom polju uh, Sam centar uh, I i on imao Dobre rezultate u početku je kada, Ali je najviše postradao Baš zato što se nalazi u samom središtu boja uh, Znamo sigurno Da je Lazar uh, znao Za Muratovu smrt Da je Murat zapravo taj koji je prvi otišao Bogu na istinu. Tako da Kosovska bitka je na savremenike, a posebno na Tvrtka, ostavila izuzetan utisak i Tvrtko to piše i kad piše Trigoranem i kad piše dalje na zapad, on uh, kaže da to blistava srpska pobjeda, njegov vojvoda se vratio sa većinom vojske, on nije mogo da vodi više od 4.000-5.000 uh, oklopnika u taj boj. Uh, ali moramo da razumemo to je srednji vek vojska koja je srpska vojska broj koja je srpska vojska imala na Kosovo polju nije prešao više od 20.000. Znači između 15 i 20.000 ratnika, ne. što je za srednji vek izuzetan broj. Ne zaboravimo uh, Englezi u Francusku upadaju sa oko 9-10.000 ratnika. Znači to je izuzetna cifra za srednji vek. Nije tu uopšte malo. Uh, Turaka svakako bilo više, Ali je srpska teška konjica zapravo to odnela prevagu, barem u onim prvim satima boja. Upravo se to desilo i kod Bileća, upravo se to desilo i kod Petrusa. E, to je ono sa, sa čim su Turci imali problema. Nisu znali kako adekvatno da se nose sa udarom teške konjice. E kasnije kada bi teška konjica izgubila taj momentum, onda bi... Turci preuzimali kontranapade i tako dalje. Ja sam htjela samo da, da mm spala mi na pamet kad smo bili kod Sanka Miltenovića jedan detalj, a to je u tom posredništvu e, Dubrovčana između Tvrtka i Sanka kada su mu rekli e, Nikola koliko god bio uspešan i, i surov i, i, sve ono što je uradio i osvojio i proširio svoju teritoriju da je on trenutan, a da je Tvrtko večan i da zato treba da se opredeli za tvrtka. Pa da, Nikola je svojom pojavom, uh, e, svojim delovanjem zapravo mnogo govorio e, svim svojim susedima uh, e, da on nije čovek koji poštoje dogovor, da on nije čovek koji razmišlja dugoročno. Koji može da, da, traje. Koji može da traje, da. da nema političku dubinu, da nema viziju uh, e, koju su tvrtko i Lazar svakako imali. Uh, e, tvrtkovo okrunisanje za kralja Srba i Bosne je izuzetno... Primor je iz zapadnih strana. Primor je iz zapadnih strana. A, da. uh, njegova titula mnogo podsjeća na nemanjičke titule. On da. zapravo uh, tu iskazuje svoj politički program. Uh, mi imamo Marka Mrnjavčevića kao krunisanu glavu u srpskim zemljama. Međutim, Marka niko ne prizne za kralja. Marka i zato i narodno predanje pamti kao kraljevića Marka neko ko je trebao da bude kralj, ali to nije. E, nakon propasti braće Mrnjavčevića, svi njihovi susedi komadaju e, posede Mrnjavčevića. E, oni prelaze i u vizantijske ruke, Dejanovići se šire na njihov račun, širi se Vuk Branković, šire se drugi oblastni gospodari iz onoga što će kasnije postati Albanija. Tako da njegova oblast se svela na Prilepsko kraljevstvo, ako tako mogu da, da ga nazovem. I to, to, to je jasno da Marko nema tu snagu, da Marko nema tu mogućnost da objedini sve srpske zemlje. Zato što je on praktično novi čovek on je zapravo Skorović, njegov otac pre svega, koji je koji se drzno na carstvo, koje mu ne pripada i čiji praroditelji nisu vladali. Uzurpator. Tako je, jednostavno uzurpator. ne zaboravimo da Nemanjići su zapravo pripadnici jedne starije porodice, koju mi danas zovemo Vukanovićima, ali oni zapravo pripadaju istoj porodici. Da. I ta porodica je više puta bila orođena sa drugim velikaškim porodicama. A samo uh kad smo već od od rođavanja interesuje me uh, tvrtkovo venčanje i tvrtkovo zapravo uh, ne tvrtkovo nego zapravo venčanje njegovih roditelja koji su u jako bliskom bliskom srodstvu i koji zapravo traže blagoslov od uh, od crkve da im dozvoli to venčanje. Jer Šubići i Kotromanići su zapravo u jako bliskom srodstvu. Da, i Dušanova sestra Jelena je bila udata u Šubiće, tako da je tvrtko kasnije u svojoj diplomatiji koristio te veze sa Šubićima. On je želao da se i sa Mrnjavčevićima, dok je Vukašin bio živ, poveže, želeći da svoju rođaku iz porlice Šubića uda za kralja Marka i tako i ostvari tu vezu. A uh, ali crkva je protiv. Ali je crkva bila protiv toga? Arimo katolička crkva da naglasimo protiv šizmatika Marka. Da, tako je to. I onda da. je naložila uh, ugarskom kralju da uzme tu nevestu kod sebe na dvor i da je yes. uda po svome nahođenju samo da je nikako ne da jednom šizmatiku. Da, i uh, ovo što si ti pričao o, o, što smo obe u stvari pričali o tome da, da on jeste naslednik uh, tradicije Nemanjića i te, te centralne vlasti koja je postojala, je sad dokaz i to da su mu Dubrovčani isplaćivali ovaj svetodimitarski dohoda koji smo malo prespomenuli da je Nikola Altomanović soliko insistirao i toliko pretio i pretiskao Dubrovnik da mu to isplaćuju, znači da smo oni neprestano odgovarali da to pripada samo vladaru Raške e i pomenula se sada da, da iznosi 2000 perpera, a možda bi bilo interesantno da spomenemo perpera inače e, obračunska jedinica, ona nije stvarna, ona ne postoji, ona ne postoji tako? Tako je, e, ali možemo da izračunamo koliko to iznosi u stvarnim valutama e, tih 2000 perpera. To je 24.000 dinara. Da, to je 24.000 dinara, tako je. E, negde oko 6.000 dinara iznosi 12 kg srebra. Da. A jedan zlatnik je vredi 24 dinara, odnosno dve perpere je to bilo, tako da, da eto, je to, to je to, to je to. O, to je srebrni odnos to je srebrni novac, da. tako je, da. Inače tvrtko koji je uh, četvorostruki zlatnik, uh, to nije zlatnik sa četiri strane kako mnogi misle ili četiri da. puta veći, da, da, to da, je četiri da, puta da. teži zlatnik. Time tvrtko šalje jasnu poruku. Uh, Bosna je kraljevina na koju morate da računate njegov zlatnik je četiri puta vredni od mletačkog. Znači, ko je jedan sjajan novac i, i sačuva nam je jedan primjerak tog zlatnika koji je zaista fa fantastičan i na njemu se vidi upravo grb sa ljiljanima tvrtkov, koji je zapravo od tvrtkog vremena postaje grb Kotromanića. Međutim, nažalost, posle kosovske bitke tvrtko nema apsolutno nikakvog uticaja na, na Lazarevim naslednicima i uopšte naslednicima, oblastnim gospodarima na prostoru Srbije. Tu se sad stvara rivalitet između Brankovića, Lazarevića, ali nekako tvrtko ne uspeva da niti želi, niti uspeva da nametne neku svoju vrhovnu vlast. Da, on je ipak zauzet svojim uh, stvarima u, u svom kraljevstvu, ali i trebamo da znamo da on nije uh, mnogo naživeo kosovsku bitku. Da. 1391. tvrtko umire. I vlast preuzima njegov brat, uh, Stefan Dabiša. Uh, to, mu je, to mu je šta mu on dođe, polubrat. Polubrat, da. da. I Stefan Dabiša u početku vlada uspešno, međutim vrlo brzo se pokazala Uh, manj, manjkavost njegovog karaktera gde on nije bio u stanju kao tvrtko da tako vešto izbalansira između uh, moćnom bosanskom vlastelom i uskoro dolazi do one situacije koja se desila i u Srbiji nakon Dušanove smrti. Bosna zapada u to stanje, hajte, slav, možemo kažemo, slabe centralne vlasti da. i e, jačanje oblasnih gospodara. Što Devet će... vladara je bilo do pada, tako da je jedna to potpuna anarhija. Da, među tim vladarima bila i jedna žena, da. Jelena Gruba, da. tako da e, Ali Kotromanići su ipak do kraja zadržali kraljevsku krunu i na kraju će posljednji bosanski kralj, koji je ujedno bio i posljednji srpski despot u Srbiji, Stefan Tomašević, biti iz porodice Kotromanića, ili ti tvrtkove porodice. Interesantno je da tvrtka nasleđuju dva njegova sina koji će se smenjivati na vlasti, ali nikad više Bosna neće imati e takvog vladara koji će uspeti tako čvrsto da drži zemlju. Nešto nešto malo uspešniji vladar bio je Stefan Tomaš, e, koji je eto pokušavao da se posle silnih peripetija sjedini sa Srbijom, e, ženeći svoga sina za srpsku princezu, da ili da kažem bolje preciznije srbijansku princezu, e, i tad je moglo da dođe do ujedinjenja Moravske Srbije i Bosne, međutim, to je već bilo kasno i to je upravo čin koji je izazvao osmanskog sultana da reaguje i što će i dovesti do pada Smedereva i pada Srpske despotovine. I on će nam svakako biti tema jedne posebne epizode. Kao i Bojna Kosovo. Tako je.